Dobar dan, gledate Glas života. Naš današnji gost je gospodin Vlado Ilić, čovjek koji je doveo poredak ljubavi u Srbiju davnih dana. To je, naravno, o tome će on pričati, šta je to ono kako su ljudi shvatili, kažu, kada naiđu na neke blokade, kada ne znaju kako dalje, poredak ljubavi im može pomoći. Gospodine Vlado, dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli i konačno sa izvora, da kažem, eto, rekla sam, čovjek koji je doveo poredak ljubavi u Srbiju, imam priliku da zaista razrešimo šta je to zapravo. Otkud poredak ljubavi, otkud vi u tome, morate nam reći lično iskustvo početka. Bolje vas našao, pred svega. Lep dobar dan. Dakle, moje viđenje svega što je vrlo bitno je da nam se uvek desi slučajno. Kada mi nešto želimo po svaku cenu, uvek se naprežemo, a pitanje je da li ćemo doseći to što želimo po svaku cenu. Dakle, u trenucima kada još nisam znao šta je to poredak ljubavi, to jest porodični raspored, kako je zvanično nazvan, ja sam živao jedan vrlo dobar život. Radio sam u jednoj vrlo jakoj, jednoj od najboljih zapravo akademija u Nemačkoj. Bio sam direktor sektora koji sam sam stvorio, imao sam svoje stručnjake koji su radili za mene. Dakle, bio sam poslovno vrlo ispunjen, a privatno sam isto mislio da je sve to u redu, jer tako, kada se na takvom mestu imate i privatno mnogo mogućnosti da slažete sebe. Jer vam se ide, sve teče, pa ako nešto baš i ne teče, imate dosta drugih stvari. Bio sam tada još uvek vrlo aktivan sportista, mada tada više u kontekstu suđenja na različitim međunarodnim i nacionalnim takmičenjima, tako da je život bio ispunjen 24 sata, bukvalno. Vrlo malo sam spavao, 4 sata kad ospavam preko dana bilo je dobro, ali sve je nekako teklo. Nisam ni bio svestan koliko sam već ušao u te vode koje su vodile do pregorevanja. I da sam ostao tu sa današnje tačke gledišta, jeste da je sve to bilo u redu. Znate, kad radite za jednu takvu kompaniju, to je Audi Akademija bila poznata, dakle, tu vam je sve sređeno, vi imate status, imate automobil, imate laptop, imate telefon, sve o trošku kompanije, možete gorivo da točite isto o trošku kompanije, dakle, i plus 14 plata, ne 12, već 14 plata godišnji odmor, dakle, šta vam drugo treba? I osim toga, radite posao u sred tako razvijene zemlje, koji je za mene tada bio ostvarenje snova mojih. Dakle, pitao sam se samo šta dalje, kako ću dalje napredovati, jer sam zapravo došao do, dakle, još jedna lestvica me je delila do vlasnika kompanije. Tako da je samo pitanje bilo hoću li dobiti stolicu svoga šefa, koju nisam imao pretenzije na to, ili ću morati zaista da menjam kompaniju ako želim da dalje napredujem u poslu. Toliko mi je bilo dobro da nisam razmišljao o tom. I onda se odjednom, sasvim slučajno, nađem na seminaru poretka ljubavi. Sasvim slučajno. I zato hoću da malo objasnim šta je slučajno. Dakle, mi vrlo često upotrebljamo reč slučajno, a ne bavimo se baš dubljom semantikom reči. Dakle, imamo dve vrlo interesantne polazne osnove za slučajnost. To je, dakle, slučom, dakle, osvetliti nešto što je u tami. Nikad to tako nisam poslao, baš hvala vam. Ili slučajno, dakle, nešto se sluči, nešto što je bilo razdvojeno, spoji se, znači sluči se, i to je zapravo ta slučajnost koja me je dovela na taj prvi seminar poretka ljubavi, gde sam imao svoj wow efekat, šta je ovo, da li je ovo normalno, da li je ovo moguće, kako ovo radi, kako ovo funkcioniše, jer dolazite do suptilnih energija i dolazite do vizija dok ste u tome koje su potpuno neverovatne.
neobjašnjive našoj kognitivnoj svesti i odmah sam, već u toku seminara, pitao voditelja seminara gde je to naučio, gde mogu ja to da naučim bez ideje da ja hoću time da se bavim, ne, ja sam imam svoj posao, vrlo dobar, ništa mi nije značilo da za promenu, ali sam bio vrlo znatiženan i hteo sam da naučim kako to radi, kako to funkcioniše, da li može to svako ili je za to neophodan poseban dar. On je rekao da, to je svakome dostupno, ali moramo da probudimo te darove koje svako od nas ima u nama, da ih probudimo, da dozvolimo sebi da se otvorimo. Kaže, možeš odmah, evo sledećeg meseca kreće moja nova edukativna grupa, priključi se i dobrodošao. I tako sam se našao, dakle od tog trenutka zapravo nisam napuštao više polje poretka ljubavi. Davne 90-ih, neke već sam zaboravio kada, sredinom 90-ih, dakle to bilo, i od tada sam se našao u vodama poretka ljubavi i vrlo dobro učio, naučio, napredovao dalje, upoznao rodonačelnika vrlo brzo posle toga metode i zapravo sam, dakle, od tog prvog voditelja, Dietrich Veit, imao sam drugi učitelje i najviše zapravo u komunikaciji i druženju sa rodonačelnikom naučio i uz njegovu podršku, dakle, on je bio inicijator toga da metodu donesem na naše podneblje, dakle uz njegovu veliku podršku, Bert Hellinger je rodonačelnik, dakle u jednom razgovoru s njim sam ga pitao da li zna, da li ovde nešto radi, znate kako to je bilo vreme nakon bombardovanja, patnje na našim prostorima, ja sam živeo tada u Nemačkoj već decenijama, 80-ih, početkom, znači pre svega toga sam ja otišao za Nemačku, tako da nisam na svojoj koži osetio kako je našem narodu ovde, ali sam bio i tekako povezan sa svima, patio sa svima, na daljinu naravno, ali ne može to da se poistoveti ništa, ne bih niču patnju hteo da umanjim, ali sam nakon toliko toga, toliko vremena koliko sam uložio, toliko ljudi kojima sam pomogao, pre svega u Nemačkoj, i okolini Nemačka, Austrija, to su bili zemlje gde sam radio tada, došao na ideju da li neko uopšte to radi ovde, radilo se tada već u celom svetu, da se ovom napaćenom narodu pomogne. I imao sam, pre nego što sam razgovarao zapravo s njim, imao sam ideju da zaista treba da dođem ovde. Znali su moji prijatelji čime se bavim i svi su bili oduševljeni time, pogotovo što sam ja držao sektor za nemački jezik, zamislite Srbin u Nemačkoj vodi nemački jezik i za mene radi 16 Nemaca profesora nemačkog jezika. Dakle, to je isto bio kuriozitet, jedan veliki. I kad sam došao i rekao im da zapravo to nešto što me sve manje uzbuđuje, da eto još sam tu, ali verovatno ne više dugo, nije niko mogao da veruje što se dešava sa mnom, da li je moguće da ću tako mesto da napustim zbog nečeg tako nesigurno i nikome nije bilo jasno o čemu ja pričam, kakve energije sada, kako energetsko polje, kakva pomoć ljudima. Mislili su da sam zastranio jednostavno. Oni nisu znali da ste vi u stvari dobro rasporedili sve. Rekli ste u suštini da vam je sve bilo, da kažemo sve je teklo, ali možemo kažemo nije bilo raspoređeno i kada kažete taj porodični raspored, da mi nismo, kao što sam i pročitala na vašem sajtu, Samonikla jedinka, da jesmo deo roditelja, ono što znamo, ali i naši roditelji imaju roditelje, pa sad koliko je to stvari nakačeno na ono suštinski što smo mi? Tako je, zamislite, ako uzmemo samo 1000 godina, a znamo da mi ne postojimo 1000 godina, dakle, da ne ulazimo u bilo kakve teorije, ali ako uzmemo samo 1000 godina našeg postojanja, bilo je neophodno više od 8,5 milijardi direktnih roditelja koji su dobijali život i davali ga dalje, da bi mi danas postojali takvi kakvi jesmo. Dakle, zamislite, u samo tom relativno kratkom vremenskom periodu našeg postojanja, 8,5 milijardi
različitih duša, iskustava, lepih iskustava, trauma, orgazama, znači svega, sve je to utisnuto u našu genetsku strukturu. Dakle, nema tog kompjutera koji ima takav potencijal memorije kao što je naša genetska struktura. I sve to što je utisnuto je zapravo priprema našeg organa za preživljavanje, mozak, kako Rajko Rajević, vjerovatno vam je poznat, lepo to kaže, jeste, mozak, organ za preživljavanje, dakle sve je utisnuto da bismo u slučaju da dođemo u sličnu situaciju, a vrlo često u našem životu postoje ta sistemska ponavljanja iz prošlosti, mogli da iz dubine nama svesne ili duboko iz limbusa dođemo do informacije koje će u tom trenutku da nam pomogne da preživimo. Da. Za puko preživljavanje. Ali osim toga, tu postoje i druge informacije koje nisu baš direktno uključene za puko preživljavanje. Pa zamislite, evo da krenemo odmah od jednog primjera, da, to će biti najjednostavnije. Na jednom od seminara je bila gospođa starijih godina, delovala je vrlo vitalno, a zamislite, imala je 95 godina. To, 95, zato dajem možda ovaj primjer, ne znam ni zašto mi je on pao sada na pamet, ali da bih njime pokazao koliko je bitno da dozvolimo sebi da ne mislimo za mene je kasno. Gotovo je za mene, moj život je prošao. Ona je do duše došla sa svojim unukom, jer je bila vrlo ljubavna prema svojoj unuci koja nije mogla da zatrudni. I sada nisu oni hteli da krenu ovim novim takozvanim metodama te nove industrije, veštačke oplodnje i tako dalje. Strašno je što se radi. Dakle, danas je, ja ne znam, preko 7000 parova su dobili od strane države samo u Srbiji mogućnost da na trošku države krenu tom torturom veštačke oplodnje, ne ulazeći ovde u sudbinu nikoga i za želju po svaku cenu i želju za detetom. Sve to lepo, sve to fino, ali postoje i drugi način. A to je zapravo jedna velika mašinerija, velika industrijska grana u međuvremenu, opet da bi se žena, pre svega žene, jer muškarci ne podležu torturi pri tome, pre svega žene podležu ogromne torturi, hormonskim terapijama i tako dalje, i tako dalje, jednom živom. I nikad se ne zna da li će to da uspe ili neće da uspe, a oni su došli na poredak ljubavi da vide da li tu postoji, ili su čule starija gospođa, da je to nekima pomoglo i došli sa svojim unukom da vidi zašto. Zašto ona mlada, lepa, zgodna, ne samo da ne može da dobije bebu, nego nekako i u partnerskim odnosima ide traljavo, a ajde da joj nešto fali, kaže, ali ona je tako zgodna, tako umiljata, tako na poslu vrlo uspešna, sve to ide, ali tu nešto fali i u redu mi kako se to radi. Dakle, postoji takozvana vruća stolica, ona je sela na vruću stolicu i krenuli smo od te njene teme. Dakle, rekao sam joj da među prisutnim učesnicima, bilo je tu stotinak ljudi na seminaru, izabere nepoznate, vrlo je bitno da su nepoznate osobe, da ne bi neko možda iz svoje kognitivne svesti pokušao da nameće neke svoje ideje, pretpostavke i tako dalje, dakle nepoznate osobe, da izabere. Znači, samo ste vi i ona znali temu koju radite. Potrebno je da će se postaviti tema, problem. Tako je, tema. Pa ja ne volim da govorim o problemima, jer to je opet stigmatizacija. Volim da kažem da je to tema, to jeste tema, životna tema njene unuke, jer ona se već bavi time. Čudno je u svakoj partnerskoj vezi koja je malo ozbiljnija, dođe na kraju do pucanja zbog toga što nema začeća, nema ničega, a u stvari umeđu vremena je postala svesna da je ona zapravo ta koja se uvek stisne, koja nije dovoljno otvorena i kad god je nešto ozbiljnije, ona se povuče iz te veze, pati zbog toga,
ali nikako nema dovoljno hrabrosti da se prepusti. To je zapravo kasnije bila informacija, je unuka kako? Nastavila znači, da dolazi. Znači kako ona izabrala, koliko ljudi je? Ona izabira predstavnicu za sebe, uvek je neophodno da izaberete predstavnika za sebe. Aha, znači ima i to. Da, znači osobu koja će da predstavlja vas. Znači to je kao pozorište, recimo. Vi ulazite, ali s tim što tu reditelj ne postoji, nisam ja reditelj, reditelj je neko mnogo veći od nas, ali mi imamo uloge. I ona odabira osobu koja će da predstavlja nju, osobu koja će da predstavlja njenu temu, to je vrlo bitno. Niko od prisutnih i onih koji su izabrani ne znaju u mom načinu rada, dakle ima različitih načina rada, moji učenici, a i drugi, rade drugačije. Dakle, izabira osobu koja predstavlja nju, predstavlja temu, to su već dva glavna glumca, dva glavna aktera, i izabira predstavnicu za svoju mamu, bez obzira što se radi o unuci, za svog tatu, da vidimo odakle dolazi to, i izabira predstavnicu za svoju unuku, pošto je to nije njena tema, već tema od unuke. I tu smo u tom prvom kontekstu išli odmah direktno, mogao sam čisto metodološki da joj kažem da izabere nekoga i za roditelje od unuke, u slučaju da ne bi, ali moj je osjećaj odmah čim je došlo bio da je zapravo blokada upravo kod babe, kod prababe, ne, babe, kod babe. Kako beše, to je prababa, izvinjam se, prababa, dakle, da je tema, da je kod nje, i zato sam izostavio roditelje od njene praunuke, jer nije bilo neophodno da tu imamo previše aktera za koje će se odnosnati. Znači, ona je to postavila kao porodični problem, može i to? Ne, ona je to postavila u tom kontekstu direktno kao temu svoje praunuke. Dobro. To je tema praunuke, to je praunuka je tu, i to je ona i njeni roditelji. I tu kreće rad i sad učesnici ne znaju šta predstavljaju, oni su tu i energetsko to informativno polje znanja, univerzalnog znanja koje je tu, znanja te porodice, obuhvata aktere u tome i oni počinju da se ponašaju kao što bi se ponašali, kao što se ponašaju zapravo originalne osobe, ne znajući ništa o tome. I u jednom trenutku predstavnica za mamu od starije gospođe se hvata za stomak, ima jake bolove u stomaku i pada prvo na kolena i pada na tlo dole, na pod. Nije kriknula, nije ništa, jednostavno se videlo da ima užasne bolove. I misle da je nju zaboleo stomak, da nešto nije u redu s njom. Boli je stomak, pada na kolena i vrlo brzo posle toga pada na stranu. I kao da gubi svest, ali tu je još uvijek prisutna. Predstavnica za stariju gospođu je ljuta zbog toga. Šta sad ona tu glumi nešto? Tako je delovalo i kruži okolo, ljutito, kruži, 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 dok u jednom trenutku dolazi do promene kod nje i prvo i ona lagano na kolena se savija, ne od bola, nego se savija pored te i vidi se da ima empatiju prema njoj, stvara se empatija, silazi do nje i počinje da je miluje. I u jednom trenutku ova osoba ustaje, ženska osoba, i stavlja je u krilo, njenu glavu u krilo stavlja, i pošto je starija gospođa znala ko su njih, počinje da plače. Suze počinje da je teku, dakle, vrlo je dirnuta time šta se dešava. A šta je zapravo bilo, da sad malo skratim priču, šta se desilo, njena mama je umrla na porođaju.
mama od starije gospođe. Ona nikad nije upoznala svoju mamu. I prvi put tu kroz predstavnike ona vidi prizor svoje mame. Dakle, njemu je mama prihvatila u krilo i tako je umrla s njom. To je bila ta slika koju ona možda i nema kognitivno, ali sigurno je negde ostalo u sećanju. Da. I to je ono što se pokazalo u polju bez da je iko išta znao o svemu tome šta se dešavalo. A zašto praunuka ne može da zatrudni i zašto nema uspeha takozvanog u partnerskim odnosima, šta je upisano u njenu genetsku strukturu, šta je zapamtio organ za preživljavanje, trudnoća može biti opasna po život. Jer njena čukum baka je svojim životom platila život svoje ćerke i to je, ta energija je spavala nekoliko generacija. Dakle, nije imala ni njena, ni ćerka od prababe, ni ćerka od babe, ni njena mama, znači sve su rađale, sve su imali, odjednom se to kod praunuke pojavljuje. To nije, ne mogu reći ni česta, ni retka pojava, vrlo često dolaze osobe kod kojih je nešto što se desilo u našem životu, u njihovom životu ovde i sada, ili se desilo kod roditelja, ali ponekad to spava nekoliko generacija, pa čak i duže od tih 3-4 generacije. I šta se desilo tu na semenu? Prvi put starija gospođa se suočava sa svojom mamom. Prvi put može da zagrli svoju mamu. Zamislite, neko ko je živeo 95 godina, uvek u tom, ko zna koliko puta su joj rekli da je ubila svoju mamu. Ja ne znam te priče, ali zamislite, kad tako ostane dete, da. Uvek su tu priče, ubila je svoju mamu i tako dalje, naravno da nije. S druge strane, ljuta je na svoju mamu, bez obzira što je mama umrla, nije ona namerno otišla, nije namerno ostavila, ali de facto je mama ostavila. Ona je ostavljena. I sve to se prenosi genetski na praunuku. I ona osjeća tu ljutnju prema svojoj majci, iako se tu ništa nije desilo, iako je majka odgajala i živela s njom, osjeća tu iracionalnu ljutnju koju ne da dobar odnos sa mamom, da teče ta ženska energija. S druge strane, postoji strah od začeća, strah od partnerstva, jer to može biti opasno po život. I kada se starija gospođa pomirila sa svojom mamom, dakle kad je potekla konačno ta energija bez osjećanja krivice jer je ubila pod navodnicima svoju mamu ili tog osjećanja ljutnje što je mama ostavila, znači tu dolazi na tom nivou do pomirenja tih blokada u dalekoj prošlosti, dakle mi ne možemo tu da promenimo ništa, mi ne možemo da oživimo njenu mamu sad, ali te blokade koje su nastale mogu kroz taj proces pomirenja i transformacije da se ponovo usklade i tako usklađenje da dobiju novu mogućnost za novi početak, što se videlo kod njene praunuke. Šta se dešava sa praunukom? Ona, oduševljena svime time, nastavlja da dolazi na seminare. Pravakačin, ne znam da li je bila još jednom ili dva puta ili nije, ne sećam se, ali u svakom slučaju trebalo je čitavih 9 meseci njenog daljeg rada da bi upoznala osobu, ljubav svog života i ostala trudna, možda nije baš 9 meseci, ali nakon 9 meseci je zatrudnila. Upoznali su oni ranije, nisu mogli, ni odmah zatrudnila, ali nakon 9 meseci od toga dana, doga se sećam jer mi je to ona ispričala, kasnije je zatrudnila i nakon 9 meseci rodila bebu, dakle bez tortura, bez ikakvih veštačkih ili agresivnih metoda i bez invazivnih metoda je moguće. To ne znači da je ovo čaroban štapić i da će kod svakoga tako. Ne, baš naprotiv, nije čaroban štapić, baš je jedan ozbiljan rad. A koji je vremenski period? Prvo, kada se radi to konkretno, dokle vi idete, kad je razrešenje problema u jednom radu i onda rekli ste, ona je posle, na primjer, 9 meseci dolazila, koliko, jel im to vi, na primjer, kažete ili oni dolaze dokle... Nema pravila. Nema pravila. Nikome ja ne sam da sugerišem. Da, da, da.
Da. Niti ali dokle, na primjer, eto jedan rat traje. Kad je kraj? Eto, one majka koja je umrla na porođaju, gospođa koja je pala, grčila se, one su se zagrlile, je se tu prekinulo? Dokle ste pustili da se razvija ta situacija? Dakle, tu, u tom kontekstu sam pustio, jer ona je bila tu, to je dragoceno, da se suči sa svojom mamom, da se zagrli, suze su tekle, trajalo je to. Dakle, trebalo je, ona je zaista kao malo dete plakala na grudima nepoznate žene. Posle je bilo malo neprijatno, ali se potpuno prepustila. Prepustila se emocijama, energijama. Ova žena je imala jaku empatiju, zaista kao mama. Kao da je, bez obzira što je ta žena koju je ona birala za svoju mamu, bila žena od 30 godina. Dakle, mogla je da je bude unuka u tom kontekstu, ali nije. Dakle, ona je se prema njoj ophodila kao prema svom detetu. Dakle, vrlo je to interesantno. Dakle, tu padaju sve zavese. Mi više tu ne gledamo. Kažu da ste vi čovek koji, čovek suština. Tako je. Znači, dakle, Vlado Ilić dolazi do suštine. Tako je. Je li to to? Tako je, upravo tako. I u tom kontekstu želim da kažem da bi se to desilo i da nije bila praba. To je mogla i praunuka da postavi. Da. To bi se isto tako desilo, ali u ovom slučaju sam upravo, imam i takvih, znači mnogobno, hiljade takvih radova. Ajde, evo ovo što dakle sam vam ja rekla, što znam da je mamina prijateljica zaista, pa sigurno pre 20 godina, sigurno to je bilo neka 2000, 2001, druga, ne znam, kada zbog lošeg odnosa sa ćerkom, koja je rešila u nekim poznim godinama sama da rodi, i došli ste do toga da je ona do tih godina, pošto je imala dva braka, imala i mnogo abortusa i da prosto nesvesno je osjećala kao ljutnju neka prema detetu koje je rodila zbog te dece koja nisu rođene. Sad to sam ja ovako, ono, kao ona kako mi je prenela, došla sam ja bila mlada. Kako ste to do toga došli? Znači, došla je gospođa jer nije u dobrom odnosu sa ćerkom. Nešto tu nije štimalo. Tu su možda taj konkretan primjer, ali možda i uopšteno malo, da kažem nekoliko reči. To je često, odnosi nas baš zanimaju. Pojave, česte su pojave da su loši odnosi, loši porodični odnosi. Dakle, porodica, to je oaza naše sreće, našeg prosperiteta, naše snage. Dakle, mi ne možemo nigde imati veći izvor snage već u našoj porodici. A upravo što je kontradiktorno, u toj porodici vrlo često dolazi do svađa, do loših odnosa i svi pate zbog toga. A u sledećem susretu se ponovo ponavlja isto. I ta patnja se produbljuje. I onda to teško možemo da rešimo analizom. Analizom toga šta se desilo, zbog čega se desilo, zato što postoje druge energije u pozadini. Postoji nešto čega nismo svesni i to nešto čega nismo svesni nas dovodi u situaciju da ponavljamo nečiju sudbinu od ranije, nečiji konflikt od ranije, i tako nastaju takozvani nerešivi konflikti. U mom viđenju nema nerešivih konflikta, ali ako smo nas dvoje u konfliktu, direktnom konfliktu, jer smo mi odgovorni za taj konflikt možemo da rešimo. Da. Ali ako vi predstavljate neku svoju čukuntek tetku, ne znajući, i njen konflikt prebacujete na naš odnos, taj konflikt ne može da se reši. Jer nije nastao tu, on je nastao ko zna kada, ili obrnuto. Ako ja projektujem na vas neki svoj nerešeni konflikt, konflikt sa mojom bivšom suprugom ili konflikt sa mamom, sa ocem, sa bilo kojom, ako ja to projektujem na vas, onda taj konflikt ne možemo da rešimo. I tako se dešava u porodičnim odnosima. Naprimjer, zašto nastaje konflikt sa majkom? Zašto mama je vrlo bitna. Tata i mama su za nas najbitniji. Mi danas imamo, naravno, i surogat mame i svačega. Znači, ne želimo ošte da razmišljamo o posljedicama takozvanog tog modernog načina života. Eto, radi se intenzivno na tome da se napravi veštačka materica. Zamislite tu šizofreniju savremenog doba. U Nemačkoj je, na primjer, bilo zabranjeno iz etičkih
razloga to, ali su promenjeni sad zakoni, korona je bilo tu, da se zakoni promene, lepo evo kao što sad rade kod nas, sada se bavimo svi Kosovom i tako dalje, a s druge strane nam podmeću tako i promenici, vrlo bit, Ustav menjaju. Nikoga ustav, nikoga ne zanima što se ustav menja. I to je, pa neprimetan je, znate. Neprimetno, to se menja, a posljedice će po sve nas koji živimo u Srbiji biti drastične sa tim takozvanim malim promenama, jer stotine zemalja je promenilo, to su izgovori zašto, pa šta nas briga, šta su radile stotine zemalja, hajde da vidimo šta je za nas dobro, ali dobro. Samo usput da kažemo... Dobro, da, i to je jedno od energije koje idu levo, desno, a nije suština. Sve su to energije i na koji način mi dolazimo do takvih manipulacija, kako manipulišu s nama, odvlače nam pažnju i onda s druge strane rade u miru ono što treba da uradi dok se završi, kad se završi, lepo idemo dalje i onda kažu pa da, pa to je, zakon je takav, ustav je takav, mora se i tako dalje. Dakle, da se vratimo na vašu temu tih konflikata porodičnih, oni se prebacuju isto tako u šire kontekste. Dakle, neko ko je u konfliktu sa svojom mamom, ko nema dobar odnos sa mamom, ima vrlo veliku grižu savesti zbog toga. I taj neko će vrlo lako postati lak plen industrije rata. I spašavaće svoju mamu i postaće narodni heroj, jer će ubijati drugi da bi odbranio svoju mamu u jednom prenešenom značenju. Dakle, da se vratimo nazad na taj konflikt. Sa roditeljima, dakle, najbitnije osobe, tata i mama, dakle, to su naši idoli, naši bogovi kad smo deca. A šta su danas idoli? Ja i ne znam, pošto ne gledam baš ekran, ali od ranije to je bio Sunđer Bob ili tako. Zamislite, Sunđer Bob, jedna figura Sunđera, zameni vam tatu ili mamu. Kako će to dete sutra da bude sigurno da je voljeno biće? Kad on više nema kontakt, njemu je Sunđer Bob idol. Ili bilo koja druga figura sa tih ekrana. Dakle, umesto da gajimo odnos sa decom, mame i tate moraju da trče, da zarađuju koliko moraju, to je opet pitanje za sebe, ali eto, tako im je nametnuto da moraju. Dece se ostavljaju, drugih uzgajaju institucije i tako dalje. I onda se čudimo zašto su deca nemirna i tako dalje. Ali opet, to je tema za sebe, da se vratimo nazad taj odnos sa mamom i tatom. Dakle, gubi se u najranijim danima taj odnos. Roditelji više nisu idoli, imamo drugi idole i poremećeni odnosi nastaju iz drugih uglova. Dakle, genetski zapisamo, na primjer, da misli jedan, da pođemo od jednog jednostavnijeg primjera. Zamislite devojku koja dolazi na seminar, lepa, mlada, zgodna, puca od zdravlja, od lepote, topline, 20 i nešto godina, pri kraju studija, kaže, eto, ja sam došla, jer kao i sve mlade devojke, imam problem s partnerskim odnosima. Zamislite, ona već ima ideju da sve mlade devojke imaju problem s partnerskim odnosima. Mamu i ne pominje, ali doći ćemo i do mame. Dakle, postavljamo to je njena tema, dakle, ona i partnerski odnosi. Samo da vidimo da nema nešto veze sa njenim životom ovde i sada i vrlo brzo se vidi u toku rada da je tema dublja i onda je zamolim da izvede još i predstavnike za mamu i tatu njenu. Odmah predstavnica za nju, opet niko ne zna ko je šta, ali predstavnica za nju, isto mlada devojka, dolazi i umiljava se kod muškarca. Ali umiljava se ne kao ćerka, već se umiljava kao osoba, voljena osoba u muško-ženskim odnosima. To je vrlo dobar signal za mene, već se vidi o čemu se radi i uzimam drugu osobu, još jednu žensku osobu. Muškoj osobi, bez obzira što tu postoji već empatija, nije baš prijatno u tom njenom umiljavanju. Jedva čeka novu osobu koja se pojavila,
I dolazi i uspostavlja odnos sa njom. Ono što je interesantno, i predstavnica za ćerku postavlja dobar odnos sa njom, skoro sestrinski dobar odnos sa novom osobom, a predstavnicu za mamu niko ne vidi. Mama je tu, mama je ljuta, predstavnica za mamu, ljuta je tu, ide okolo, pokušava da uspostavi bilo kakav odnos sa bilo kojom, jedino je ljuta na ovu novu osobu, povremeno na nju, povremeno na ćerku. I sada da malo skratim priču, šta se dešava, pitam učesnicu da li zna ko je ta nova osoba, kaže, ne znam, pa vi ste uveli, nemam pojma ko bi to mogao biti. Ja kažem, to je bivša vašeg tate, premam. Kaže, ja znam, čula sam za to, pa meni su dali ime po njoj. E sad, zamislite, ona nije morala to ni da zna, da se ljubi se isto. Da, da. Dakle, tata je imao svoju bivšu. Postoji jedan vrlo jasan zakon. To je kosmički zakon. To nije zakon koji donose države ili da, ustavi i tako dalje. Kosmički zakon koji nam govori, svako ko jednom dobije pravo da pripada jednoj porodici, to pravo zadržava zauvek. Ono je neprikosnoveno i niko nema pravo da vam zakine to pravo. Seksualnim odnosom se, na primjer, dobija pravo na pripadnost. U svakom seksualnom odnosu vi dajete pravo, dakle, u toj intimnosti vi osobi s kojom ulazite, neću da govorimo o dovoljenim osobama, mi imamo seksualne odnose koji traju jedan dan. Dakle, ali to nema veze. Nije bitan ni kvantitet, ni kvalitet tog seksualnog odnosa. To može biti u pijanstvu i sve jedno, a može biti i ozbiljna veza. E sada, vi ste u tom seksualnom odnosu dali pravo na pripadnost vašem seksualnom partneru i on istovremeno vama. Dakle, vi ste postali zajedništvo. I onog trenutka kada se raziđete, ako se vi raziđete na istoj emotivnoj razini, to je jedno od iskustava, bogatstvo vaše ili kako god gledali na to, i tu nema iskustava da tu može doći do nekog problema kasnije, do bilo čega. Ali, za jednu osobu može taj seksualni odnos ili to partnerstvo biti nešto najlepše što se desilo u životu do tada, a za drugu osobu može biti nešto potpuno nebitno. I ona, za osobu za koju je nebitno, izlazi iz te osobe, ali za ovu drugu osobu je toliko bitno da ona pati i energetski ne dozvoljava slobodu toj osobi. Znači, zalepio se energetski. E, šta se desilo ovamo, u ovom radu, zašto ne može devojka da se ostvari u odnosima? Jer tatina bivša je dobila pravo na pripadnost. Nju je tata ostavio ili upoznao mamu od učesnice. Ona je zatrudnila, on se nanovo zaljubio, ostaje s njom. Ova je ostala sama i ostala je ljuta. I nije se više, verovatno, ni udavala, ni ti je ima, ali je ostala ljutna i ostala je vezana za tatu. Pošto ona fizički više nije tu, već vrlo brzo, možda čak i pri rođenju, ćerka iz drugog braka, dakle, koja ne mora ni da zna ništa o prvobitnoj osobi, preuzima na sebe njenu energiju i preuzima njenu matricu neostvarivanja u partnerskim odnosima. I da bi bila lojalna s njom, ona ostaje neostvarena u partnerskim odnosima. I bira takve partnere da s njima bude, da veze budu kratke i da bude svaki put ostavljena kao što je osoba čije ime nosi čak. Druga stvar što se dešava, sa tatom ulazi u jedan neprirodni odnos. Jer nosi energiju, ljubavnu energiju, ljubavnu energiju koja se ne ljuba prema oca ćerke, nego prema partneru. Tata, da bi zaštitio sebe i nju pre svega od incesta,
tu vrlo retko dolazi do incesta, ali i to može da se desi, to može biti posledica da nema zabune, dakle, retko se dešava. Tata, uglavnom da bi zaštitio na distancije sa svojom ćerkom. I tu imamo jedan loš odnos sa ocem, jer je otec na distanci, izbegava dodir sa ćerkom, maženje, kad mu sedne ćerka u krilu, već mu je neprijatno. Dakle, a ne može da opiše sebi zašto mu je neprijatno da mu ćerka sedne u krilu, pa to je nešto najprirodnije što može da bude, ali njemu je neprijatno. I na takav način nema dobar odnos sa tatom. Istovremeno, s druge strane, se stalno svađa sa mamom. Zašto? Jer ona predstavlja prvu ženu od tate, to jest tu voljenu osobu koju ima tata pre nje, i kao takva sa tom energijom ulazi s mamom u iracionalne konflikte. Konflikti su zato što nije sredila sobu, što je dobila lošu ocenu. Dakle, konflikti su potpuno lapidarni, dakle, nema pravog razloga, a iz toga nastaju veliki nerešivi konflikti. Zašto? Jer ona predstavlja osobu koja živi s njima energetski, iako je možda niko osim tate i ne poznaje. I šta se dešava? Kada ona tu osobu, vrlo često su radi odnosno, a ti si mi kriva za sve to, u takvom kontekstu to ne može doći do rešenja, već još kroz produkciju. Znači, ovde ne tražimo krivca, radi se na jednom sasvim drugom nivou. Ali, kada se te dve osobe, znači ćerka, koja možda i ne zna tatinu bivšu, suoči sa njom kroz predstavnike, kada joj da mesto u svome srcu. Dakle, šta to znači dati mesto nekom u srcu? Znači, da joj vrati nazad njeno pravo da pripada. I da joj kaže, ti pripadaš ovde, ti si voljena, to je do duše bivša, ali ona je stekla pravo i ona ostaje tu, dakle, njoj vraća mesto, dakle, u srcu oca koji boravi u njoj, tata ne mora čak biti ni živ više, ali tu dolazi do pomirenja. Kada tu dođe do pomirenja između njih, onda slede sledeći korak, da pogleda možda prvi put u životu svoju mamu očima deteta. Jer iz detinjstva je uvek gledala svoju mamu očima rivalke. I uvek je sa mamom u rivalskim odnosima. I sada prvi put, pošto više ne nosi tu energiju, jer se pomirila sa osobom koja fali, pomirena energija, nosi konačno svoju energiju, gleda na svoju mamu očima deteta i uspostavlja odnos sa mamom, ćerka mama, tu dolazi do protoka energije od mame ka svojoj ćerci i u tom kontekstu ćerka je sada spremna i otvorena da zrači ženskom energijom, da ne ponavlja više sudbinu neke tatine bivše, nema više te lojalnosti, jer tatina bivše je dobila pravo da pripada u tom kontekstu porodici ponovo i onda je otvorena za život i taj se konflikt sa mamom anulira, nema. I kao kolateralna dobit toga je poboljšanje odnosa sa tatom. Jer tata ponovo ima svoju ćerku, to nije više tatina ćerka koja traži maminog sina da budu kratko, nego je tako se uspostavlja ponovo taj porodični raspored. A kako je taj proces kad kažete pomirena je u sebi sa nečim, vi im to ništa ne sugerišete. Vi dok se radi, razrešavate, a kako to u njima prosto se složi? Jel razgovarate o tome? Ne, radi se na jednom sasvim drugom nivou. Vrlo često su učesnici znatiželjni, hteli bi da saznaju šta se tu desilo zbog toga. Ja ih uvek tu podržim da se otvore i da to posmatraju očima duše. Emotivnom inteligencijom. Naša emotivna inteligencija je mnogo šira, mnogo snažnija od naše kognitivne inteligencije, ali mi smo kognitivna bića, isto tako to ne znači da treba jednu negovati na uštrb druge. Bitno je da imaju pravo da paralelno jedna i druga dobiju svoje adekvatno mesto. I u ovom kontekstu radimo, dakle, ne na analizi šta se desilo, i ovde imamo primere za koje znamo šta se desilo ili blisko, ali ponekad, na primjer, u ovom
prvom primjeru, na primjer, u prvom primjeru, u prvom primjeru koji sam vam rekao, rekao sam da je to mogla unuka i bez pravnuka i bez prababe da uradi. Da. Mogla je. Ali tu ne bi znali priču. Da. Ne bi znali šta se desilo. Da. To radi bez obzira na to. I sad, da. Ja mogu da vidim, na primjer, da je, to se u radu vidi, vrlo jasno kao što sam i ovde, i ja bih toj učesnici mogao da kažem, tvoja čukum baka je umela na porođaju, ali ja to ne govorim. Zašto? Ako ja pitam, da li znaš, ovde vam odajem tajne zanata, dakle, pitam učesnicu u poštovanju njene sudbine, pitam je da li zna šta se desilo njenoj prabaki. Prvo pitam prabaki, da li zna? Jer postoje nekad priče. Da. Nekad se prenosi. Ako kaže da ne zna, onda dam još jednu mogu, da li zna da li je neko umro na porođaju? Da. Dete ili... Ako ni to ne zna, ništa joj ne govorim o tome. Ja, Vlado, sad sam se setila jedne priče takođe koja ima veze sa vama, jedna gospođa, a lekar je. Došla je zbog jednog problema sa vama i su vezano za odnose, ali je saznala jednu porodičnu tajnu koju je o svoj svekar. Ćutala je naravno o tome, pa kad je to izašlo posle par godina, ona je znala o čemu se radi. Tačno. Znači, ona je, rešavajući svoj problem, evo sad sam se setila, ali lekar je ta gospođa, rešila saznala porodičnu, mislim, tajnu, što je nosila njena svekrva. I ona to tako nije govorila, ona je svoj problem rešila, ali je to izašlo. Ali posle, to vrlo često to izađe na videlo, kasnije, sasvim slučaju, na sahrani, na nekom venčanju, nekoj proslavi se sastanu tako, neki koji znaju i odjednom dođete do informacije. Dakle, to se vrlo često dešava, jer je bitno da izađe na površinu, da izađe na svetlost dana i mi ne moramo, dok je bitno je da dođe do transformacije, izađe na svetlost dana i sad, ako osoba koja radi na toj temi ne zna ništa o tome, ja bih je samo opteretio tom informacijom. Zašto bih je opterećivao? I kod nje stvarao nove uslove za novi rad. Dakle, ja sam na misiji, ja ne gledam da nekome stvorim nove uslove da dođe ponovo na moj seminar. Ima dosta ljudi koji dolaze na seminar. Da. Dakle, u tom kontekstu ne radim to iz nekog biznis poriva, pa sada da pravim nove klijente, već sam zaista tu na misiji pomaganja ljudima. I zbog toga je vrlo bitno sa tog aspekta za sve druge i za sve moje učenike, njima stalno to govorim, ali nekad ljudi to zaborave. Vrlo je bitno da poštujemo sudbinu i kontekst osobe koja je došla po pomoć i da zaista dajemo pomoć, da ne interpretiramo. A kako neko ko dolazi, eto, više puta, je li tema ista? Zavisi. Nekad je tema ista, neko dođe jednom i reši svoju temu. Neko, znači, više puta može jedna tema, dok može, ne dođe do kraja. Neko do stalno postavlja istu temu i uvek dolazi do različitih uzroka. I toga ima. Može i to. A neko postavlja stalno različite teme, a uvek dođe na isti uzrok. To je lakše i to je jednostavno. Pa, kako za koga? Zavisi. Da. Nema u tom kontekstu pravila. Dakle, ti nisam hteo da kažem da nekad zaista imamo sreću da nam se odmah reši, a nekad je to toliko duboko utisnuto. Jer to što je, na primer, u ovom zadnjem kontekstu, tata imao svoju neostvarenu ljubav, ne znači da je on prvi u tome. Možda je on ponovio sudbinu svoga oca ili svoga dede. Da. I taj prvi, to je prvi sloj. Da. I ako ne dođe do velikog pomaka, to znači da postoji nešto dublje, ali nismo mogli ići dublje dok se prvi sloj ne reši. Da. I onda idemo korak po korak dok ne dođemo do prauzroka. Razumim. Tako da, nekad ljudi dolaze na seminar čisto da se napune energijom.
Ali može to. To sam spitala i dok nismo počeli ovaj emisiju. Da li može neko da dođe da vidi prosto gde je, šta je, da nema konkretnu temu. Rekli ste, tema naravno uvek izađe na video, to je normalno. Ali kako može čovjek da kako vam se on obrati ako nema konkretno nešto na čemu bi radio, nego eto da vi zapravo vidite šta to ispliva? Svako ima mogućnost tog razgovora, upućivanja, šta i kako, ali ja uvek i stojim iza toga, nemam pravo da se vama mešam u to šta je vama bitno, ko sam ja da odlučujem o tome. Znači, morate da napravite taj prvi korak. Neko dolazi i kroz učešće u tuđem radu, dakle, kako ste vi birani? Vi niste birani nasumice, već opet emotivnom inteligencijom ste birani za određenu ulogu. Ono slučajno. Slučajno, jer u svojoj porodici imate neku sličnost koja ne mora uopšte vama da bude poznata. Niti znate jer vas bira nepoznata osoba, ali bira vas baš zato što vi imate istu tu temu. I kroz rad na toj temi, dakle, vi radite za drugog, dajete svoju energiju, dajete se drugom bez zadrške, ali ne ide jednostmeno. Energije su uvek u balansu i kao uzvrat na poklon dobijate da vi uradite svoju temu, a niste ni svesni da ste uradili svoju temu. I neko dolazi i neće ni da radi na svoju temu, već je tu prisutan i kroz učešće u tuđim radovima se samo posloži to što je bilo u disonanci. Dopomenuli ste te kosmičke zakone. Šta je to zapravo? Jer možemo mi, ako smo već razrešili nešto, pa da živimo neki život po tim zakonima. Pomenuli ste to odnose, pomenuli ste i seksualne odnose, što je popularno neobavezne seksualne odnose koji nisu bezazleni. Znači, bilo šta u šta ulazimo nije bezazleno. Tako je. Mi mislimo da je to prošlo. To možda nije prošlo. Kada govorimo danas o tim seksualnim odnosima koji su prolazni, koji su, mi uglavnom govorimo na tom površnom nivou, čuvajte se, koristite kondome i tako dalje. Dakle, tu malo vodimo računa onom suštinskom. Znači, ući u jedan takav intimni seksualni odnos je mnogo dublje nego što nam to izgleda na prvi pogled. Neko misli polnim organom, je tako? I onda se desi. Zašto da ne? Nisam ja ovde pop da nekome određujem kakav je nečiji poriv. Zašto da ne? Pa prepustite se, uživajte u seksualnom odnosu, ali ne mogu da ne kažem da to ima vrlo dublju energetsku pozadinu. Kao što sam rekao, dakle, to je jedan od kosmičkih zakona. Ima i drugih, znači, kosmički zakoni koji su tu, hteli mi to ili ne. Po tim kosmičkim zakonima se uvek iz semena kruške razvije kruška. Ne može iz semena kruške, možemo mi da meditiramo 100 godina, da to seme kruške postane seme jabuke i da iznikne jabuka, ne može. Dakle, uvek si semena kruške, nisi kruška i semena jabuke jabuka, bez obzira koliko mi hteli da to bude drugačije, ali jedino mi ljudi pokušavamo da, iako smo stvoreni kao kruška, postanemo jabuka ili obrnuto, jer nam se čini možda u tuđem tanjiru da je bolji ili tuđi život bolji i stalno gledamo po medijima kakvi su tuđi životi i pri tome zaboravimo da je najbitniji kakav je naš život i šta ćemo mi uraditi u našoj života. I nema u životinskom svetu, osim kod kućnih ljubimaca, tu se zapažaju sličnosti sa ljudima, kod pasa pre svega, kod mačaka, ne, mačke su poludivlje, pa su oni još uvijek zadržali tu svoju autonomiju, ali kod pasa imamo vrlo često slučajeve da se ponašaju slično kao ljudi u tom kontekstu i da ni podaštavaju kosmičke zakone, iako nam to možda deluje čudno. To su samo psi, ali tekako se kod njih dešava slično, ali se vratimo nama na i vašim pitanjima. Dakle, i ovo mi je interesantno, moj pas ne zna da je pas. Da. To ja često znam da kažem, stvarno. Tako je, dakle, to je, ulazi ulogu.
ulazi u ljubav, ali tome možemo kasnije, ima puno sve više kusnih ljubimaca i tu je neophodno da znamo neke stvari koje su tako, tako bitne. Dakle, da se vratimo pitanju, ako poštojemo te kosmičke zakone, koji nisu uopšte komplikovani, to je toliko jednostavno, znači zamislite pravo na pripadnost kosmički zakon, ko bi rekao da je to uopšte kosmički zakon, ali jeste. I da se vratio možda da objasnim to kroz prvobitno pitanje za vašu prijateljicu koja nije mogla da zatrudni. Naprimer, kako se dobija pravo na pripadnost još? Seksualnost je vrlo širok pojam i kroz različite oblike seksualnosti mi dobijamo pravo na pripadnost, što nam između ostalo govori koliko je bitna seksualna energija, najjača, neobuzdana, dakle, bitna za nas, ljubavna seksualna energija, bitna za produžetak naše vrste. I tu imamo na delu kosmičke zakone, na primjer, rađanjem se stiče pravo na pripadnost, to je ono najosnovnije i svima poznato. Ali ne samo rađanje, imali smo, pre toga sam pomenuo seksualnim odnosom, i šta se dešava? Ponekad, kad imamo sreće pri seksualnom odnosu, dolazi do začeća. Dakle, začećem se već stiče pravo na pripadnost. Znači, svako začeto dete, svaka začeta beba, je već tim aktom začeća stekla pravo da pripada toj porodici. Nema veze da li je to porodica u kontekstu venčanja. To jeste porodica. Mama, tata su začeli bebu, i ona je stekla pravo na pripadnost. To je čak merljiva energija. Vi možete jednostavnim instrumentima da izmerite energiju, kao što možete izmeriti energiju svakog čoveka. Prosečno svako od nas ima 60 do 100 vati, kao sijalica jedna stara. Sad više nema tih sijalica, uglavnom su zamenjeni LED-om. Ali kad zamenite ovu staru sijalicu, 60 do 100 vati, toliko energije proizvodi svako od nas. I, znači, može da se izmeri. Neko ima više, neko ima manje. I na isti način, kod mame se može izmeriti i energija tog deteta. A šta smo naučili na prvim satima fizike? Energija je neuništiva, je li tako? I onda zaboravimo da je i ovo energija koja se nalazi u majci. Dakle, energija koja postoji i koja se ne može uništiti. Abortusom se pokušava toj energiji uzeti pravo na pripadnost. Toga nismo svesni, ovo govorim za kontekst zakona prava na pripadnost. Šta se dešava? Fizički se zaista oduzme pravo na pripadnost, abortusom se kiretira to nastalo biće, dakle to je i zloupotreba moderne tehnologije da bi se planirala porodica, tako? Jer nije sad zrelo, dakle, mi, šta je začeće? To je posljedica seksualnosti, to je nešto božanski veliko, a ljudi pokušavaju da ni podaštavaju, da anuliraju, čak se kaže da se očisti, zamislite da se očisti, kao da je to nešto prljavo. To je nešto najčistije što uopšte možemo da zamislimo, novi život koji raste u mami. I šta se dešava sa tom energijom? Je li neuništiva, je li tako? Da. Ona ostaje tu, kao što je energija bivše tatine, ostaje kod njih. I nekad se desi, ako imate više bivših sa kojima niste raščistili odnose, krevet prazan, a prepun, nema mesta ni za koga. Da. Jer su sve te energije tu, a vama krevet prazan. A ima ih previše. Dakle, u tom kontekstu i ova energija začetog deteta koje je abortirano ostaje tu. I onda se u sledećoj vezi, ne mora u istom partnerstvu, u sledećoj ili petoj vezi posle toga rodi beba. Rodi se dete i to dete osjeća mene niko ne voli. Stvarno kaže, mene tata ne voli, mene mama ne voli. Pre svega mama najčešće, ako je druga. Mene mama ne voli. Mama ne može, nije jasno. Ponosila ga je 9 meseci u svom stomaku, sve je, ceo život je okrenula na glavački do tvog deteta i dete kaže, mene mama ne voli. Da li, verovatno su vam poznati takvi. Ne kaže dete to stalno, ali priča, mama ti mene ne voliš. Ili obrano, odakle dolazi to?
To je energija nerođenog deteta koje se osjeća nevoljenim. Ne mora da bude mama, može da uči, mene učiteljica ne voli, ne voli me vaspitačica i tako dalje. Uvek se nalazi tako nešto. Znači, to su ti prvi signali da je postojao ili neko u tom kontekstu, a može da se desi da se radi i o abortiranom detetu mame od mame. Ne mora da je mama. Dakle, ta energija može da bude prenešena i od ranije. Ili dete ima loš odnos sa ishranom. Dakle, ima ishranu koja nije dobra, se ide kod lekara da se vidi, ili kasnije kad odrastemo, ili smo premršavi ili predebeli. Znači, ne može neko da se nahrani. Stalno hoće, stalno osjeća glad. Iako fizički ima dovoljno hrane koje je unešeno u telo, ali se i dalje, čije je to glad? To je glad nerođenog deteta ili više nerođene dece. Čije, i tu glad ne možete da utolite fizički. Ili neko neće da jede. Ima taj poremećaj sa ishranom. Zašto? Pa moja nerođena sestra ili moj nerođeni brat nije mogao da jede. Da. Neću ni ja. U lojalnosti, nesvesnoj lojalnosti. Naravno, mi toga nikad nismo svesni. Da smo svesni, da. To bismo da. Lakše da možemo to analizom da dođemo do toga, lakše bismo da. To prevazišli. A pošto to dolazi iz potpuno nesvesnog dela našeg postojanja, mi jednostavno ne osjećamo glad. Mi nećemo, čak osjećamo i gađenje, ne jede nam se. Zašto? Imamo poređenje sa ishranom, jer imamo grižu savesti. Jer ni oni nisu mogli da jedu. Ili neko juri s posla na posao, mora ima dva posla. Jedan posao za sebe, jedan za nerođenog brata ili sestru. Neko mora dva fakulteta da završi. Pa se ponekad misli jedan za mamu, jedan za tatu ili ostao nedovršen i tako dalje. Uglavnom, ponekad se dešava da je ostao nedovršen fakultet, na primer. Nedovršen kao što je nedovršen ostala brat ili sestra koji nisu se dovršili do kraja, nisu se rodili. Ili dva fakulteta, jedan za sebe, jedan za brata. Ili dva muškarca. Muž za sebe, ljubavnik za nerođenu sestru. Jao, Vlado, koliko ste sada ovaj odnos opisali, u stvari uzroka nekih dešavanja. I ovde se ne radi... Ali moguće i to da do toga dođete. To su i tekako, jer, na primjer, kad neko traži srodnu dušu, neko stalno osjeća kao da mi fali brat, ili kao da mi fali sestra. Da. I onda su partnerskim odnosima nađe ta srodna duša, znači, naša duša traga za tim što nam nedostaje. I onda nađem u partnerskim odnosima i bude lepo na početku i onda odjednom za taj seksualnost. Nema više želje, nema i traži se sa strane. Zašto? Pa ne možete spavati sa bratom ili sestrom. I ta energija je tu preko vaše energije i vi onda živite sa osobom, sa srodnom dušom, nećete da se razilazite, volite se, ali ne shvatate da se volite zato jer ste zamenski, volite se na drugi način, našli ste zamenu obostranu, uvijek je to obostrano. Druga osoba je vama pronašla zamenu za sestru, vi ste pronašli zamena za brata, to vam je super, ali fale vam seksualni odnosi. I onda vam je neophodno da nađete nekoga da to zadovoljite, često imate grižu savesti zbog toga, ali morali ste da zadovoljite i ta seksualnost je vrlo bitna. I zašto dolazi i tu... Zašto vam to govorim? To vam govorim iz iskustva, ne iz neke ideje. Iz toga ne dolaze ljudi zato da tragaju, dolaze ponekad i zbog toga, ali to su ređi slučajevi, da tragaju za bratom i sestrom i za tim osjećajem da fali. Uglavnom dolaze zbog toga ili imaju grižu savesti, imaju odličan brak, ali pored braka treba i neko drugi. Za sebe što sam vas pitala, da li bi mogli primjerno na tome da radimo, što tražim brata, to je u Srbiji jako popularno sada između mene i sestre, se rodilo muško dete za koga sigurno znamo da, mislim, nema ni umrlice, nema ničega, otpusna lista, nešto što nema veze sa onim što je stvarno bilo. Kako bi, na primjer, to postavili? Imali smo i takve radove, to se postavlja. Čak smo mogli da lociramo i zemlju gde se nalazilo dete. Nije uvek moguće. Ili se vidi da li je dete uopšte živo ili nije živo. Može i to da se vidi. Ali to radimo tek kada nema više nijednog načina da se to vidi. Znači, ako nemate mogućnost za DNK analizu ili bilo kog drugog,
onda, da, jer da. Ne želim da te energije zloupotrebljavam na takav način. Da. Ali kad nemate, a imate osjećaj, imate informaciju, onda da. Naravno možemo i to da, da postavimo, da se, da, da se vidi. Dakle, nema te teme koje ne može da, da se... Imali smo više slučajeva gde su, gde su uglavnom žene su dolazile i gde su čak uspeli da pronađu ili svoje dete, ili brata, sestru, ili da lociraju zemlju, neke su još uvijek u tragu. Dakle, to je velika, velika tema, da, da. Pogotovo u našim krajima gde su deca oduzimani, velika tema koja će možda, ja sumnjam da je to prestalo da se radi, samo da. Se možda zataškalo. Da. Imamo i temu adrenohrona i tako dalje, sve ovo što je bilo, što se dešavalo zadnjih 3 godine sa tom najskupljom trenutnom drogom za podmlađivanje koja se upravo radi zloupotrebom dece, male dece, novorođenčadi i tako dalje. I možda je to jedan od razloga zašto se toliko propagira porađanje u bolničkim uslovima, je tako, jer onda imate apsolutnu kontrolu. Nešto što je najprirodnije, u prirodnim uslovima se stavlja u bolničke uslove kako bi se moglo, ja ne znam šta se desilo sa vašim bratom, niti bih teo to da ulazim, ali imamo mnogo informacije o tome da su deca jednostavno nestajala. Nestajala, prosto nema traga. Pa za koliko mi zaista onda živimo sebe, kad toliko uticaja ima, da li postoji čovek onda koji se rodio i zaista je, kažem, svako individuo za sebe i ono autentično, pa kako smo autentični ako živimo živote mama, tata, baba, pradeda, prababa? Kako se to meša toliko? I da li postoji čovek koji živi sebe? Kao što sam na početku rekao, nismo samo oni, ali u nama žive svi njih, svi oni. Da, oni da. Borave u nama, ali ako je došlo do poremećenih odnosa, da na primer mi imamo loš odnos sa mamom, jer je mama radila ovo, radila ono, nismo zadovoljni s tim, ili s tatom s kojim nismo zadovoljni, šta to znači? Mi smo u otporima prema mami i prema tati. Dakle, mi organski ne podnosimo mamu ili tatu, to jest nešto što su oni uradili, šta god to bilo, i naš jezik tako vrlo bogat, šta znači organski ne podnosimo, to nepodnošenje prvo krene da nam bombarduje organe. Pa, na primer, dobijemo kamen u žuči. Naravno, postoji i fizički potencijali koji dovode do kamena u žuči, savremena medicina to operativnim putem može da otkloni ili nekim lekovima i tako dalje, ali se on pojavi posle na drugom mestu ili tako dalje. Ali šta je zapravo najčešći uzrok? Sve je psihosomatsko, dakle, i kamen u žuči, šta je to? To su stvrdnute, nerešene, stvrdnute tatine emocije u odnosu sa tatom. Mogu čak biti opet nasleđene. Tatin odnos sa njegovim tatom možemo mi da nasledimo i da se kod nas od toga stvori kamen u žuči. Ili imamo probleme s jetrom, pa mislimo da je to zbog konzumiranja alkohola ili zbog previše slatkiša i tako dalje. To su sve fizičke mogućnosti kako može doći do problema s jetrom, ali zapravo šta je u dubini? Loš odnos sa mamom. Ili možda loš odnos mame sa njenom mamom i tako dalje. To je to organsko nepodnošenje koje nam napada, ne bi sad organima ima... Ne, ali baš fino, baš sam i žela da vas pitam za zdravlje. Da li to može, ako je zaista bolest naš put, pa da vidimo zašto baš taj simptom, zašto baš to oboljenje, zašto baš taj organ? To znači može biti tema. Može konkretno da se postavi određen organ, može konkretno zdravlje, onda možemo vidjeti šta je uzrok. Dakle, ovde uvek tragamo za uzrokom, a simptomi su nam prijatelji. Dakle, simptomi nisu tu da nam upropaste život, nego su simptomi tu, kao što sam ovde pomenuo, na primer, žuč ili kamen u bubrezima kao posljedica lošeg partnerstva našeg ili još od roditelja koje smo preuzeli ili još od ranije generacije. I mi vrlo često podležemo time da simptom kom se pojavi uništimo.
da ga sredimo, da ga odsečemo, pa imamo toliko odsečenih dojki, na primjer, čak i preventivno od Angeline Jolie i tako dalje, što je opet veliki udar, ili trećina žena živi bez svoje materice, na primjer, što je stravično, pa imamo takozvanu vakcinu od grlića raka materice, što je potpuno suludo, to nema veze uopšte nikakve, ali imamo veliku kampanju za to, i opet po ženama. Dakle, pa sad i muškarce da vakcinišu, su pronašli da su oni ti koji su uzročnici zbog nehigijene i tako dalje. To su sve ludosti našeg vremena, ono što nam se nameće. A uvek nam se nešto nameće da bi neko zaradio na tome. Ne nameće nam se čisto da bi nam se nešto nametnulo. Nego uvek iza toga postoji velika industrija koja zarađuje na tome, ali se to lepo umota. Dakle, zdravlje je vrlo bitno, ali smo krenuli od pre zdravlja, od tog odnosa sa mamom i tatom, pitali ste mi da ne ostanem dužan odgovora. I šta se desi kad nismo u skladu sa roditeljima, nismo u otporu i ponekad da čekamo da sahranimo tatu. Zamislite to da nam je toliko loš odnos i da jedva čekamo da nismo spremni da se suočimo, nego jedva čekamo da sahranimo roditelja, oca, majku, ili da sahranimo voljenu osobu, što je to. Znači, živimo s nekima, a želimo mu smrt. Jer nismo spremni da se suočimo sa razlogom zašto dolazi do mržnje, do loših odnosa i tako dalje. Pa jer jedan učesnik je šaljivo rekao pre 2-3 godine, kaže, ja imam odličan odnos sa mojim tatom, među vremenu takvu sam mu dobru sahranu napravio, ali time se ništa ne rešava, niti je završeno. Ti odnosi se energetski prenose dalje. Dakle, dokle god smo u otporu prema roditeljima, dotle živimo i ponavljamo njihov život. Nema nas, ne možemo živjeti naš život, jer ispravljamo njihove krive drine. Dakle, hteli to ili ne, mi ne moramo biti, na primjer, alkoholičar, ako je tata bio alkoholičar i mi ne podnosimo to što je tata bio alkoholičar, nasilje u porodici, koji prozrok i tako dalje, a i kažemo, neću da liznem alkohol, to nije, i šta će da mi se desi? Naći ću osobu koja će to da radi umjesto mene. Pa će moja voljena osoba da bude alkoholičar umjesto mene iz ljubavi, iz velike ljubavi. Iako nam se to ne čini tako, ali iz velike ljubavi ona osjeća šta je moja tema i pokazuje mi kao gledalce da je alkoholizam moja tema s kojom ne želim da se suočavam jer sam imao loše iskustva sa, na primjer, tatom alkoholičara. Ili ako to ne uspije, ako kažem ne treba mi takav partner, živeću sam, to mi ne treba, onda ću da postanem workaholic. Opet holik neki. Dakle, nije tu uvek linearno, pa da se sistemsko ponavljanje linearno, to ponavljanje se dešava na različite načine. I dotle, dakle, ja kao workaholic opet ne živim svoj život. Ni kao alkoholik, ne živim svoj, živim nešto, ali to nije život, doživim dok se ne razbolim i tako dalje. Dakle, neophodno je da se suočim sa suštinom i da poštujem sudbinu i način života svoga tate pre svega. Da kažem tati, tata, ja te volim takvog kakav jesi. To je ponekad lakše reći nego zaista živjeti tako. Nekad treba raditi na tome. Duži period da se sve to ponovo stabilizuje. To je prvi korak. Drugi korak je da tu radim sa mamom. Mama, ja te volim takvu kakva jesi. Tek kada to zaista i bude tako u dubini moje duše, onda dolazi do klijanja i rasta one klice moje različitosti. Dakle, ja jesam moj tata, ja jesam moja mama, ali ne samo puka kopija. Ne mogu biti kopije jednog i drugog. Ali ili živim život mame ili život tate, dokle god sam u otporu s njima, kad sam s njima u skladu, kad zaista ih volim i sve što su oni uradili, njihovo tako je kako jeste, već je u skladu kod mene, onda ta različitost dolazi do izražaja, tek onda mogu da živim svoj život. I zato preporučujemo radite to što pre, još dok ste dete, dok ste, kad vam prođe pubertet. Koje ograničenje što se tiče godine? Roditelji
dolaze sa decom ili kako, 15 godina, kako se to sračuje? Nema ograničenja. Nema ograničenja. Ove, neki se plaše od toga, pogotovo energije. Deca su vrlo senzibilna. Dakle, mi čak podržavamo da dolaze porodice. Pa, na primer, je seminar besplatan za sve maloletnike. Tačno, do 18 godina. Do 18 godina je besplatno za sve. Da. I svi mogu raditi na svojoj temi. Dakle, svi su dobrodošli. Naravno, maloletnici, ja nemam prava da radim sa maloletnicima bez autorizacije roditelja. Da. Ne može dete samo da dođe, jer smo tu u zakonskoj... A iz iskustva ste došli do iste teme. Naprimjer, kad dođe porodica, to se prožima, pretpostavljam. Vrlo često je tema, dakle, kad dete radi svoju temu, vrlo često izađe na površinu da je ili to vezano za tatu ili za mamu, tako da ponekad mama dolazi sa detetom, dete radi svoju temu, na primjer problem sa ocenama, može biti tema isto tako, zašto pa dobro, ocene su pokazatelji gde je dete u tom uzrastu, ne može po nečemu drugom. Ili neki konflikt sa drugarima u odelenju ili tako, ili nasilje u odelenju. I onda se vidi da to ima veze, na primjer, s tatom. To je mami najviše odgovara, jer opet je tata kriv. Dete može da radi na tome, ali ne može mama, na primjer, da dođe i da radi ako ode ka tatinoj strani, jer nemamo autorizaciju. Ali u svakom slučaju dete može, to se ništa ne naplaćuje posebno, dakle to je dobrodošao je svako sa svojim detom. A to postoji rad jedan na jedan? Postoji rad jedan na jedan. Šta je to? To sam pročitala, nije mi jasno. Kako se onda, ko je onda tu, u kojoj ulozi? Kako se to radi? To je nešto drugačije. To je slično, radi se ili razgovorom, ali uglavnom za to koristimo druge elemente. Koristimo figurice, na primjer. Figurice koje su označene muško, žensko, pa vas ja onda navodim da određene figurice stavljate u položaj i onda... Malo energetski, malo razgovorom, dolazimo. Međutim, ja ne radim već više od 10-15 godina, ne radim individualno jedan na jedan. Znači, ipak je grupa. Grupa je mnogo bolja, mnogo... Zamislite, 100 ljudi radi u vašem radu. Ko je to sinergija svih energija i svi su za vas tu. Naravno, svako radi i za sebe u tom kontekstu, ali svi prisutni rade tu za vas. Dakle, takav potencijal energije teško možemo da zamislimo, ali možemo da osetimo. A što se ovdje radi? Vi uvek imate dva dana rada i imate zapravo treći dan, to je prvi, kada mogu ljudi da dođu i to je besplatno. I kako izgleda taj dan? Zašto uvek date taj uvod? Pa onda dva dana rada ko se odluči baš da radi. Šta se dešava taj prvi dan? Prvi dan je uvod. Uvod i tu, kao što sam sada vama objašnjavao, tu objašnjavam te osnovne kosmičke zakone i objašnjavam o čemu se zapravo radi. Nije jednostavno kognitivno shvatiti kako funkcioniše to na nivou duše, kako to funkcioniše emotivno. A mi smo isto kognitivna bića i pogotovo ljudima koji ne znaju ništa o tome, treba malo i kognitivne informacije. I zato nam služi taj petak, uglavnom petak, subota i nedelja se radi, nekad i radnim danima, pa radimo ponedeljak, utorak, sreda, ali uvek su tri dana. Prvi dan da pristignemo, da se opustimo, da nešto malo spoznamo, da saznamo. Ali je nešto malo pitano, zato što je dosta ljudi, verujte mi, do nečeg došlo i taj dan, a bili su samo tu, možda nisu imali u svom vremena, nebitno, nije im se otvorilo, ali dosta ljudi je došlo do nečega, verujte mi, i taj prvi dan. Zato vas pitam, kako se to dešava? Tako je, to je, znači, prvi dan je za, u pravu ste, ja uvek želim to malo da kažem, malo radimo na tome, da bih ljudima oduzeo strahe. Neko se plaši toga. Plaši se energija, iako to nisu nikakve zle energije, ali jednostavno kad vi ne znate šta ćete, do čega ćete doći. I zato uvek kažem, hrabri ste, jer ste tu i hvala vam na vašoj hrabrosti. Vi sedite, slušate predavanje, onda krenu suze da vam teku. I sad zamislite vi nekoga koji je potpuno kognitivno biće, odjednom krenu suze, ne zna šta se dešava, uzme maramicu, suze kreću i dalje. Imao sam jedno interesantno iskustvo u jednoj školi
nije u Srbiji, malo u školi gde za obuku masera. Između ostalog masera, imali su različite te metode i fizioterapeuta i tako. I tog dana su me pozvali da održim predavanje i seminar, ne samo za polaznike škole, nego za čitav grad. I donosam ovoj organizatorki, vlasnici škole, moje meditacije. Ona kaže, baš ću da pustim jednu za vreme, pošto masaže idu uvek uz neku od meditacija. I onda je uzela moju meditaciju i onda su i maseri, ne znajući šta im se dešava, i klijenti počeli da plaču. I kažu, ne znam šta mi je danas, kao da mi je pesak neki upao u oči, stalno mi suze teku, a ne znam zašto, znači dolazi do tog otpuštanja emotivnog naboja na jednom drugom nivou samim slušanjem muzike koje je meditativna muzika za ovaj rad, ona je komponovana za ovaj rad i ima svoje dejstvo, radi, evo čak i na tom nivou, a kamulika se tu, ja zato kažem, tu malo poradimo, čisto da bi vam oduzeo taj strah da slobodno dođete, jer ne može da vam škodi, dakle, nemam ni jednog, imam preko 37.000 učesnika, da sad i više, nisam i zadnjih 3 godine ni brojao više, je bila informacija od pre 3 godine, dakle, nemam ni jedno iskustvo za koje mogu da kažem da se nekome desilo nešto loše. U momentu ako mu nije prijelo, ali izašao iz toga. Ali je bitno, čak i ako vam ne prija vam poput nekad homeopatskog leka, to je homeopatskog sredstva, vama to ne prija, pa dolazi do pogoršanja da bi mogli da se poboljša posle. Dakle, ima i toga i da se ne plašite tog trenutnog pogoršanja stanja, eventualnog. Dakle, to nije praksa. Ali može da se desi i treba biti svesan toga da ako se desi da to sad ništa nije strašno i ako se odjednom drmaju emocije pa vam se plače i ono se odjednom smeje, ne znam, nije vam ništa smešno, a vi se grohotom smijete jer vas drmaju energije koje ste tu. E to se dešava u petak, dakle, kroz razgovor, kroz priču i uvijek ima jedan rad, pokazni, takozvani pokazni rad, kad neko želi da svoju temu izloži to veče, da se ljudi malo upoznaju, da se opuste, da vide da to ništa sad nije nikakav hokus pokus, nije nikakav vudu. Da, da. Dakle, nešto sasvim normalno, nešto što može svako, i pomenuli se, mnogi lekari dolaze, mnogi lekari su obučeni da rade, dakle, ništa to nije. Još 2007. je Ministarstvo zdravlja u Srbiji, zahvaljujući doktoru Vuku Stamboloviću, prepoznalo metodu kao metodu koja je bitna pre svega u preventivi, kao metoda tradicionalne medicine tada, dakle, i te kako je preporučljivo, na primer, Vladeta Jerotić, pokojni dok je bio živ, je istu priču da je vrlo, da to u njegovo vreme nije postojalo, da nije znao šta je to, ali da je prepoznato kao nešto što samo može da preporuči bilo kome ko poželi da reši i da napreduje. Jer mi smo tu da živimo svoj život. I lepo je pitanje bilo kako da živimo taj svoj život kad nas stalno, da se pomirimo, da u sebi dođe do ravnoteže i onda da možemo konačno da živimo svoj život. Da ne ponavljamo ničiju sudbinu, ni nečije bivše tatine, devojke, ni abortiranog deteta koje živi kroz nas i traži da bude nahranjeno ili traži partnera i tako dalje. Dakle, ne možemo da ne pomenemo posao, novac, eto, kroz istoriju u Srbiji dešavalo se porodice da steknu bogatstvo pa izgube, pa se to prenosi s kolena na kolena, tamo dođu do nečega pa ih neko opljačka, na primjer. Šta je to energija novca isto? Jaka, kažu da ista ljubav i novac, da mu dođe isto što... I tekako neko misli da to nije, pa kaže, a novac nije bitan, novac je bezvredan i tako dalje. I onda mantramo sebi takve ideje, da je novac ovakav ili onakav, ali novac je energija života. Mi danas u gradskoj sredini ne možemo opstati bez novca. Kako ćemo platiti sve te dažbine? Pa iako smo kupili stan, opet smo trebali novac uložiti u kupovinu stana. Ne možemo reći da je nebitan. Dakle, u starim kulturama su to vrlo dobro znali i
prvi kovani novčić koji je pronađen, na njemu je utisnut, šta mislite, šta? Šta? Žena, majka. Ne vladar, ne despot, ne neko ko je taj novac dao da se kuje, već žena, majka. Dakle, kao što nam je mama dala život, tako nam novac obezbeđuje život. Dakle, energija novca vrlo, vrlo usko vezana sa energijom mame i ako imate dobar odnos sa mamom, imate odličan preduslov da imate dobar odnos sa novcem. To je, ide linearno, jedan na jedan. Ako imate poremećen odnos sa mamom, imate dobre predispozicije da vam stalno manjka novca. S druge strane, ako imate dobar odnos sa tatom, koji je tradicionalno, dakle, to što mi živimo u modernom svetu, što mi danas ne idemo u lov, čast izuzecima, lovcima, već idemo na posao, pa tu zarađujemo za egzistenciju, ništa ne govori o tome što su hiljadama godina naši preci išli u lov i obezbeđivali na različite načine svoju porodicu, dakle, to je duboko uticnuto u nas, znači, tata drži u sebi energiju egzistencije. Dakle, tata je taj koji obezbeđuje porodicu i ako hoćete da vam je dobro na poslu, da imate dobar biznis, svejedno da li je privatni ili radite za kompaniju, onda je neophodan dobar odnos sa tatom. I opet vidimo tatu i mamu kao ove dve vrlo bitne figure. Ne može vam biti dobar odnos na poslu ako nemate dobar odnos sa tatom. Dakle, to su opet neke osnove. Može privremeno. Uvek može jedno vreme to funkcioniše, dok, zašto? Privremeno, vi na poslu, na primer, nađete zamenu za tatu. A ne može niko da vam zameni tatu. Kao što u partnerstvu vi možete naći zamenu za tatu. Isto tako. Možete naći i to funkcioniše jedno vreme. Vi ste zaljubljeni sve i na poslu su tako. To funkcioniše, ali vaša duša u tom zamenskom kontekstu, u tom projekciji, vi projektujete nešto na drugu osobu, vrlo brzo počinje da zahteva od, na primjer, šefa da se ponaša prema vama kao tata. Da mu oprašta kao što vam je tata. Tata će uvek svom detetu da progleda kroz prste. A šef neće. Hoće jedno vreme. Ali u jednom zdravom odnosu će doći trenutak da neće više neke stvari da vam toleriše koje bi vam tata tolerisao, na primjer. I tu dolazi do konflikta i dolazi do lošeg odnosa na poslu ili tako dalje. Ili ćete vi kao šef imati loš odnos sa svojim zaposlenima ako nemate dobar odnos sa tatom i tako dalje. Jer to se prenosi s jedne generacije na drugu. Dakle, vrlo su bitne energije i ne možemo ih izdvojiti. Dakle, u tom kontekstu posla, zanimanja, ne možemo to izdvojiti od našeg privatnog života. Sve to, naravno, ne mislim na intimu, ali je sve to povezano jedno s drugim. Da. Onda nova knjiga vaša, Lice bez maske, ali to lice ste vi, ali tako? Tako je. Doktorka zapravo vama radi taj vaš pogled. Dakle, doktorka Maja Bašić je bila anestezijolog, tako je. Tražila je u vremenu pre korone još. Naš razgovor se desio kada nismo ni znali šta nas čeka. Dakle, saznala je od svog prijatelja sa skupa u Davosu da tada ekonomisti predviđaju veliki stepen depresije i sve više depresije i onda su počeli da razmišljaju o tome kako će uopšte moći da obezbede svojim radnicima pomoć da smanje depresiju kako bi im firme bolje zarađivale, ne zato što ih je toliko briga za radnike. I onda je došla na ideju da nađe one ljude koji su neku od metoda, dakle, znajući da medicina sama, da joj treba pomoć, one ljude koje rade na našem podneblju, koji su metodu doneli na našu podneblju, koji su izučavali kod rodonačelnika metode,
koji su već napisali nešto o tome i koji su, za nju je tada bio neki minimum, koji su imali više od 30.000 učesnika koje je prošlo kroz njihove radionice, tako je došlo do mene tim svojim skromnim postavkama. Da. I našli smo se na, vrlo interesantno, našli smo se na aerodromu Nikola Tesla. Njoj je bilo vrlo čudno zašto moja asistentkinja i supruga zahteva aerodrom Nikola Tesla, stvari, pošto sam stalno na putu, dakle pre korone, kad me neko pita gde živi, živim u avionu i stalno po celom svetu smo išli najčešće skupa, nekad porodično, nekad samo supruga i ja, na različite seminare, tako da su nam i deca obišla svet. Dakle, to je bio jedan prolazak kroz Beograd, imali smo nekoliko sati pauze na beogradskom aerodromu i tada smo se prvi put upoznali. Pitala je da li sam raspoložen, pošto je sve izguglala o meni, vrlo, znači mnoge stvari ja sam neki zaboravio, je znala bolje od mene šta je sve napisano o meni, šta sam sve rekao, pregledala sve snimke na YouTube-u. I onda je rekla, ali imam 100 pitanja za vas koje vam niko do sad nije postavio. Neka su intimna, neka su da li ste raspoloženi, u roku jesu, može. Uvijek sam potpuno transparentan i otvoren i ako ta pitanja i odgovori mogu drugi da inspirišu, da im bude bolje, vrlo rado sam tu na svojoj misiji i tako je počela da se razvija ova knjiga. Onda je došla korona, kada smo počeli, i bila ideja, što ima veze, sedećemo kod kuće da mi ona napiše pitanje, rekao sam, ne dolazi u obzir, to nije živo onda. Da ja pišem, da se pripremam, da, nego ćemo lepo, postoji, imamo tehničke mogućnosti, nego ćemo voditi razgovor. Tako da je od tih 100 pitanja bilo još 5 puta više potpitanja u tom razgovoru koje vozim, tako da je, vrlo mi je drago, imam vrlo, vrlo lepe povratne informacije o tome kako ljudi čitaju, neki čitaju već po drugi put, jer kažu da im je mnogo toga otvorila o njihovom životu. Dakle, ovo nije, iako je knjiga koja govori na osnovu mojih iskustava, izme ne mogu ja pričati vaše iskustva, govori na osnovu mojih iskustava su odgovori na sva pitanja, ali su zapravo inspiracija da se kroz to suočite sa sobstvenim životom i sa sobstvenim nedoumicama i kroz to što ste prolazili kroz svoj život, kako bi vam se otvorili novi putevi za vaš život ovde i sada. Da. Divno. Vlado, ali ima nešto što je još bitno da pomenemo za ovaj moment pre nego što se vidimo 24. februara? 24. februara. Ono što je najbitnije je da svakog trenutka u svom životu živimo u ljubavi. Čak i kad smo ljuti, da se setimo da u nama bolje boravi ljubav. To znači da onda od ovog momenta, je li to poštovanje kosmičkih zakona od ovog momenta, a bit ćemo u prošlosti neke stvari koje nisu u rasporedu kako treba srediti, ali onda od ovog momenta živeti u ljubavi. To može da bude. Ljubavi pre svega sa sobom. Da zavolimo svaki delić sebe. I ono što isto svojim edukantima govorim, dozvolite sebi trenutke intime, na primjer pred ogledalom. Kad ste sami, skinite se goli. I počnite time što ćete sve one delove, počnite sa licem, na primjer. Tu su muškarci u prednosti jer ne vode toliko računa o sebi, ne znam koliko je to prednost, ali jeste u tom kontekstu, ali vrlo često žene traže sebi manjkavosti, šta fali, pa kako će, i to je opet dovelo. To sad sam htjela da kažem, divno ste to otvorili zato što su žene promenile lični opis, a vi ste rekli muškarci ne obraćaju pažnju. Ne, ja mislim da se vi mnogo lakše prihvatate, ali vi imate dva puta, da i ne, crno-belo. Ne znam šta je sa ženama, evo divno što ste to pomenuli. To dovodi opet do nove industrije. Znači sad žena treba da liči na patku, stavlja
Liči. Dakle, ne, znači, strašno kako to izgleda sa svim tim silikonima na ustima i nisu sve silikoni, ali bez ovog svata, zamislite, botoks je, to se stavlja, da se leš ulepša, a žene stavlja to na sebe. Dobro. Izgubili izraz lice, izgubili su emocije, izgubili, ne znam, znači sva su lica ista, naduvena, baš kao one lutke što su bile. Morbidno. Tako je, morbidno. Izgubili smo i kompas smo izgubili uopšte. Zamislite da pokušava da nam se nametne da je normalno da se dete koje je rođeno kao devojčica zapita da li sam ja muško ili sam žensko. Da se odlučim, da ja sad odlučim u pubertetu ili posebno da li sam muško ili žensko ili muškarac. Koji je rođen kao muškarac, treba sad da donese odluku da li je muško ili žensko. I kad smo već kod toga, vrlo sam bio prijatno iznenađen. Jer znate kako, došli su strani izdavači i na takav način strani izdavači koji su dobili licencu da štampaju udžbenike, što je za mene pogubno. Zašto davati stranom izdavačima, a naš zavod za udžbenike i nastavna sredstva da kuburi sa da će da opstane ili neće. Dakle, udžbenici su blago. Znate da, na primer, u Finskoj, Finska je zemlja koja je uvek u vrhu, kada su PISA ispitivanja, dakle, uvek su u vrhu, imaju najpametniju decu u tim ispitivanja. Zašto? Jer se tamo ulaže u prosvetu. Dakle, ne može svako da bude učitelj, svako nastavnik i tako dalje. I ovde, da se vratimo ovde, znači, uspjeli su, samo jedan udžbenik je ostao i svi drugi su morali da promenu udžbenici biologije. Dakle, mi možemo u sociologiji da raspravljamo o tome šta je, nije, ali učbenik u biologije nije normalno da je neko to ako je rođen sa taj ili ta. Dakle, to je vrlo, to je biologija, to ne možemo da promeniti. Kad ste rekli vežbu, to da postavimo sebe ispred ogledala, pa lice, pa telo, može biti tema to neprihvatanje sebe. Ja, ako već želimo sve da promenimo na sebi, onda u prevodu ne prihvatamo sebe, ali tako, šta je to drugo? Mi smo božanska bića i to je za mene bogohuljenje. Dakle, mi smo stvoreni lepi takvi kakvi jesmo, ali nije lepota ta koja nam se na ekranima ili na tabletima ili bilo tabloidima gde god sugeriše da je to ta lepota za koju treba tražiti, već svako u nama ima svoju individualnu lepotu. I ako neko ima ožiljak na licu ili ima, i to je sastavni deo te osobe. I vrlo je bitno da to zavolimo. Da zavolimo baš tako kako jeste i na takav, ali zašto ne možemo to da zavolimo? To je opet da se vratimo uzroku. Zato što nemamo dobar odnos sa tatom i mamom. Jer tu sumnjamo da nas tata voli takvo kako jesmo. Da nas mama voli. Jer uvek je kondicionirano. Ako dobiješ dobru ocenu, dobit ćeš ovo. Ako uradiš ono, uradit ćeš ovo. I tu od najranijih dana imamo to kondicioniranje ljubavi, koje zapravo nije. Jer se roditelji, znate, kod nas, to mi je vrlo interesantno, ne hvali ga da ga ne pokvariš. Dakle, to su naše krilatice koje ne znamo dakle su, iz kojih strahova nastale. Dakle, mi samo živimo u nekim strahovima. Strah od ovoga, strah od onoga i zbog toga pokušavamo da se ulepšamo, iako smo lepa, božanska biće ljubavi, lepa, najlepša. U najboljem smo izdanju rođeni, pa šta ima veze, neko ima nekoliko kilograma više, neko ima nekoliko kilograma manje, ali to je opet individualno, ali pronaći tu, pa kako mislite da bilo ko može da voli vas ako vi sebe ne volite? I mislite ako napravite od sebe patku ili bilo šta drugo, da ćete biti lepši, da ćete moći da prevarite drugog. Dakle, sve to pokušaj mimikrije. Mimikrije je poznata, davno to. Ništa nije novo. Zašto, na primer, žene koje nisu dovoljno sigurne u sebi ili koje su imale puno loših iskustava, farbaju se u plavo, da postanu plavuše. Zna se, plavuše ne vezuju. Kao crnkinje.
ne crnkinje, ne crnce, da, da, crn, nego, crn, nego te, da, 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 da. Nego žene koje imaju tamnu kosu. Da. Ili koje su tamne. Znači, plavuše ne vezuju tako jako koliko i onda se crnkinja pravi plavušom kako bi prevarila muškarca podsvesno. To ne radi žena svesno. To je opet podsvesno, jer je mimikrija vrlo, vrlo stara, da. Nije to ništa da, iz novog da, doba. Da. Dakle, ali je uzela maha, pa se žena unakazi, u nadi da će biti lepše i više. Nije to što jeste. Dakle, to je druga osoba, to je nešto sasvim drugo, a ne vodi računa. I šta to znači? Znači, glumimo, to je suprotno lica bez maske. Dakle, to je maska na našem licu. Znači, živeti i glumiti opet krušku koju sam pričao, a rođeni ste kao jabuka, i na takav način ne može partnerstvo to da vam uspe. Jer vi se pokazujete u nekom drugom svetlu, pokazujete i fizički, a iza tog fizički, naravno, to je i na dubljem nivou od fizičkog, pokazujete se u nekom i glumi, u nekom drugom svetlu i glumite nešto što niste. I ta veza je, naravno, osuđena na propast u samom početku. Da. Umesto toga, dozvolite sebi da budete to što jeste, zavolite sebe takve kakve jeste, zavolite svaki delić svoga tela i na takav način, kad zavolite sebe takve kakve jeste, privući ćete adekvatnu osobu koja će moći da voli vas takve kakve jeste. A ne neku predstavu o vama ili neku da, ko zna šta. Da. Da sad ne ponavljam. Onda, oprostite, mislila sam da završim, ali ostali ste nam dužni. Kako domaće životinje, pošto je to mnogo često remete taj raspored. Sad sam se setila da to niste rekli. Oni sada žive sa nama baš kao članovi porodice. Jesu. Mislim, jesu. Pa, jel? I jesu članovi porodice. Vrlo jesu. Za mene je, ja sam veliki ljubimac domaćih životinja, ali trenutno zbog putovanja pre svega nemamo uslove za domaće životinje, ali sam u detinjstvu imao i pse i mačke i vrlo imam taj dobar i ljubavan odnos prema domaćim životinjima, ali gledam danas sa velikom nelagodom na mnoge koje žive u stanovima i u velikoj ljubavi prema tom kućnom ljubimcu zapravo zlostavljaju svoje kućne ljubimce. Jer oni nemaju vremena da žive svoju suštinu. Da trče, da ta šetnja po asfaltu nije za kućnog ljubimca. To je maltretiranje kućnog ljubimca. Dakle, a s druge strane, kućni ljubimac postaje član porodice. Postaje zamena za dete, postaje zamena za partnera. I to je zabrinjavajuće koliko ima osoba koje su same, koje nemaju ni decu, ali imaju kućne ljubimce. I dokle god su tu kućni ljubimci stoje na mestu gde treba da bude partner ili gde treba da stoji dete. Jel vam se to dešavalo da vidite u radu? Puno puta. Zaista? Puno puta. Imao sam učesnike koji su dolazili da rade za svoje kućne ljubimce. Naprimer, za bolest kućnog ljubimca, tumor kod kućnog ljubimca, na primjer, šta da radi sa time, i onda se pokaže da je kućni ljubimac u ljubavi prema svom vlasniku se razboleo. Od bolesti za koju vlasnik još i ne zna, i onda odesle sutradan ode kod lekara i ustanovimo se ista ta bolest. Dakle, u nadi da će da spasi svog gospodara, kućni ljubimac dobije bolest preventivno, kao signal opet svom gospodaru da pogleda. Nekad kućni ljubimac da svoj život za svog gospodara. To je kao dete koje to radi za svoju mamu, za svog tatu, kada vidi da su mama ili tata ugrožene, preuzima od njih njihove bolesti. Joj, vam se dešavalo da su dolazili bukvalno do te granice, da ste baš spašavali hitno, što se kaže? Vrlo često, ali nekad je prekasno. Moram to da kažem, nekad ljudi dođu prekasno i onda su procesi već toliko poodmakli da je bitno u tom kontekstu iskoristiti to još malo što je preostalo od života, da se relacije pomire i da se uspostavi jedan dobar odnos i da se ode u skladu i u miru sa sobom i sa svim oko sebe. Vlado, hvala vam, vidimo se uskoro. Hvala. Zaista bih volala da svi živimo svoju suštinu i imamo, to je eto, i alat bez maske, za tako. To, baš bez maske. Hvala. Dobrodošli, hvala vam. Bio je ovo Glas života.